Hai da, mamă, n-a ceva. Hai tu, hai, lasă-mi pot. Check-mă. Ba, mi se mi-a zis că trebuie prin inexiu sau dubă. Aha. Eu mă prind unde ne-a zis, dar ce mi-i zau ultim. E tu se pune. Păi imat asta mereu, eu n-ai simt, dar sigur. Am văzut sigur. Da. Am văzut sigur, fără mi-mi da suprența. Come on.
Evo ga Niko, vidite Niko ovdje. Da. Niko ovdje. Ma dobro on, ono i s ovoj bratancina. Dobro. A u nas je bratan. Nula nulove. Nulove. Nisam bili volio još. Če ne bila, ko su vi još crvi? Tako, kao si ga? Ovo mogu da budi penal. Nema vala. Zakrči nema vala. Vato, gdje si me? Ćao. Dođi vam. Puče, kod. Uredi se više. Ili je to samo. Teško ću stani. Mare, deci, mare. Ćao. Idite, mrcav, nije mrcav, bre. Pa ću ustaviti ovdje, snažno. Pa idite. Plače da ovo. Ko je? Kako? Šta? Jeste. Kako? Da ti koji skupio lopinu, kože? Ne bi smo ođe, ali... Da ti bio trener ovaj? Kako bi tri gola? Tamo se mi koristio. Ajde, se treniraju. Pa goši. Pa ovaj, nešam ti da mi. Dobro tko. Svijek. Evo, Đorđe. Vidi. Koga ne vidiš? Pa je. Kako se mi zovu? Može! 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 Može!
Pa idi zvuk, ali niko to ne sluša, tako da nema sekiracije. Ja mislim da je ovo, mislim da je dobar centar. Nije penal, da je penal, korne. Sale. Nije to sale. Ačko je nos. Nije grbčuni, to je zastava težak, a ovo je zastava Srbije. Ono što je malo izgledalo. Ajde, vi ste na pijac, bre, sajte. Idi kupi.
živi. Semenke od tikve uzme. Piti ga ko ovo koštio. Ne jedno Đorić. Si rekao palač. Rekao si mu šipak. Kako se otvara, otvara se čudno ovo. Ali pušti ćemo. Molite, pojete. A ti Đorđe, ali kjoštiš? Kako međuš ti se menke? Daj ovo da buduš. Daj mi jednu vre. Jedno što je teško pružiti se menke. Evo gola. Ajmo plavi. Gol, čist gol. Dobra. Ja. Nije gosti. Đorđe, vidi, ovako upatiš. I predi mi zubi na sadakar. A meni se taj klima. Pa niti se klima da ispadne, šta je ove? Dojam. Da su dobro sve. Sad te briga. Evo ti uzim. Ruče. Ne, popi nije. Da ću uhvati, korna. To mislim je na klupi. Dalje ovo popi. Dovo u crvenoj majci. Trenica. Bravo, ljudi. Za šta? Prču. Už mi debelo. Debelo ću ponesiti. Malo bih rekao nešto ovakvim. Evo toj djeci neko da pokušu. Gdje se, meni čini nova linija malo pije. Evo ne, ja sad. Da. Jeste, pije. Ivo Koliški pije. Ovo je naš koji je carnovo sebe. A pa to čišćem. Da. Ne.
Što li hoću? Naš porez i ništa ono. Ti kao da šutneš u formu. Uporno na njega. Ja mi gađamo, nema igrački, on si centrirao. Đorđe, ćao, kako si? Evo prilike. Ali bar, evo, sad ti si dobar i to je gol. Kome ti interiš? Ja malo. Ne,
Užas mi je jače vozim. Evo, mali, ti ću da vozim tabe, ti posle ne možeš dobro. Neću bre, mogu da ću brzinu. Da ti ću da priđeš da se gledam. Ti ću da se boći. A, jedan boći. Za gledam. Koji ću se znaš? Jedan boći. Pa je,
Bez posla smo rizili. Aj, drva, drva. Čeve, zvuši po vremenu. Idemo. Ja hoću do kraja. I ja hoću. Zašto? Bravo. Može, Miki, ajde, Miki. Vidite, ovaj po vremenu. Drugo po vremenu je počinio. Opa. Prši put mi gleda. I popo. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde. Ovo je mladi čovjek, nema, ima snagu, gleda, da ne ima bače. Dobro je mladi pica. Ovo je 20 godina. Hoći. To je veliki. Ne, ovo je veliki, da, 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 da. Da, da. A? Da, da. A? Čisto! Daj mu ovo, bre! Na krilo! Čistih da jedan kule tu pa. Znaš da čistim uopšte sve živo. Evo i ovaj reči. Slatko mu tako. Hoće idemo to, cipa. Se maje. Ali na ovaj za sve počinu. Ja, djavo, što li maje? Oko je sve maje. A? To znam je oko je sve maje. Sve je cijelo poslije. Slatko mi, slatko. Slavno mi je. Molim. Moguće. Thank you.
Da. A ne vidim na 3 metra, doletim. A tu stoji pored njega. 3-4 metra. Stani, Živi! Živi, pazi glavu. Ja ću ubiju, daj. Stani kad sigur. Ata, pušti mi u glavu. Izaći se na vini, odmah ti nas tako da krene. Ovo je napipao, ovo je najmlađe goće da mu se bere. Jedan dečko. Ajde, Mato! Valjaju se, svi da. Pa dvojka i... A, ovo je počet možda na travu. Uvati ga za Bobana! Ovo deku, ovo deku, čovak kuće na... Ovo deku gurnaš, čovak kuće na... Kako je plavi tim? Kako je zovu? Kako? Timu čujem, tako je. Gdje si ga Luka? Gdje si Luka? Gdje si Lukice? Nula. Isto. Ajde bro, oni zovu mene. Evo, klik je. Služi se, brat, lažove! Ovo je puno njega. Dijali sinu, da.
Ja sam na koncu.
Prvi je kocka. Pa ne znam kako to bude rekao tebe. Pozor si ništa, neće se njimi. Pa da, gledaj, gledaj. Gde, gledaj se njimi. Evo, gledaj, gledaj. Ne, sad ništa, čisto. Čisto. Zato smo uleveli, ha? Nije do pora. Nije. Nego? Da je puno ove što je došlo. A be gledaj me. Mora gledaš, razmišljaj. Nema dinamika. Nisi vodi. Da se ti ne meni kaže. Da ćemo ima. Op. Bravo. Bravo. Izgleda skok. Bravo. Sve tu dobro stigu lopke baš. Malo sam i ja. Znaš ko? Evo ga sad je prešao dole po vreme. Po vreme je sa strane. Pripanko. Kako se da ga još bio malo prođe? A sada gde je? Naši su obadno, samo je govor. Čekaj, nećeš gledaš škotu. Ne znam koliko je bilo. Ali šta ću tu? Običao. Da bude bilo 14-40 minuta. Čedo? Čedo, nema više, čeki. Nenade, nema više. A, živi, jebe, mi što radite. Što
sad prekidaš, bre. Da se završi akcija, pa možda. Puki pre. A ne može. Oni su izgubili loptu. Tvoji drugari tamo. Sirak. Thank you.
sad sabre. Dobro je, aj. Mrdo da ovo da se ne govori. Mitrović, Mitrović stiže. Sad je mogu da pivim. Sad je mogu da pivim. Bravo, Biske, bravo, Biske. Pade brzo. Ha? Ne znam.
Bravo Duške, nosi! Nosi, nosi Duške! Da, da, da.
se stegne. Zala vas pjeva su učili do dobro. Znamo svi čemu. Thank you.
Ajde,
Ne znam, sad... Sve je... Dobim dva nova.
I
Ovo je
Ne, ja sam ga snimao. Recipismo je. Dođe vam, Žiki.